Sestro, spasila si mi. Hvala ti, hvala ti puno, hvala. Nemaš prke, bili su divni. Jesu. Mamo, ubiti ju. Šta? Tebi to Branko ugrizo. Vidi se. Rekla sam da pazi, ubit ću ga. Znači, nekom je bilo zabavno s bivšim mužem? A, da sam ostala duže, mislim da bi mi napravio trojke. Opa. O, rastava je nešto najbolje što mi se dogodilo u životu. Ja bih to lijepo preporučila svakoj ženi koja je potrebno malo zabave u životu. Ja, oprosti, nisam tako mislila, baš sam konj svijet koju. Ne, sve okej. Okay. Šta, pa nećemo se sad prestati šaliti zbog Željka. Napravio što je napravio i idemo dalje. Stvarno to misliš? Nije da baš imam nekog izbora. Ej, ženo, nisi luda svoj život trošiti na tu budalu, pa pogledaj se. Pametna, zgodna, puna života. Svi su oni nula u usporedbi s nama, okej? Okay? Beba je sad na prvom mjestu, muškarci su nebitni, to si ponavljaj. Beba je na prvom mjestu, muškarci su nebitni. Tako. Biće to sve dobro. Okej? Okay? Ajde. Probudio se mi mali angel. Pa vidi Mila kako te gleda. Presladak je. Damo, ko je mami najljepši dečko? A? Ajmo mi dušo kući. Kaži teta Mileni papa. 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 Hvala ti, hvala ti. Hvala se. Ima se ka pravo. Ne treba nama niko. Možemo mi to i sami. Moj je život naš.